Quiero ir. Chimo una polla. Ah, mali. Y demo una polla. Jeli bre. Džukjelo. Divan sunčan dan, drugari, utorak je 18 stepeni, uputio sam se ka Vračaru malo, idem prvo do mog Brke Mireka da malo pričamo i da malo razrađujemo kako ćemo sljedeći digitalni proizvod da izbacimo. Nisam vam mnogo pričao o 50 Unbroken Challenge-u, ali aj sad ću da vas uvedem u priču da onda kad banemo kod njega znate zašto smo. 50 Unbroken Challenge je prošao sjajno i mogu da vam kažem samo da je preko 1500 ljudi ušlo u celu priču, da ja svaki dan dobijem 50 poruka od ljudi koji rade te neke moje rituale, dakle to se sastoji iz nekakvih 15 rituala, navika i svega ostalog što čini svakodnevicu. Ljudi, jednostavno, mnogo se ljudi promenilo. Mnogo je ljudi usvojilo navike, mnogo ljudi sada ima jednu mnogo zdraviju filozofiju i to je bio moj cilj. A ja sam negdje rekao, ok, neka svakome ostane po jedna navika. Od svega ovoga što sam ja stavio ovdje, neka to bude jedna navika koju ljudi poštuju, koja je postala deo njih. Znači, ne ono teram sebe jer znam da je dobro, nego radim to zato što mi je super, ne mogu sad bez toga. A mnogi su usvojili i mnogo više toga, tako da mislim da je to sjajna stvar i sad se u suštini Mirkom nalazim da napravimo 50 Unbroken Pro. Osim što će tu biti nekih stvari koje se fizički dobijaju, a ovo je bilo samo digitalno, ideja je da se mnogo više ide u detalje što se tiče ishrane, što se tiče treninga, što se tiče nekih drugih stvari, meditacije, vežbi, disanje itd. I da u svemu tome glavna stvar, glavna prednost, taj da kažem, bude podrška. Znači, nalazimo se nedeljno na Zoomu, u komunikaciji smo na Viberu itd. Prosto želim da ljudima pomognem da postanu superhumani i da ovaj put koji sam ja prošao, koji je trajao dugo, istraživanja, svega ostalog, za njih bude nešto kraći i da na taj način jednostavno nadograđujemo celu priču. Gradimo društvo superhumana. Kad nađem mjesto za parkiranje na Keca ovako u gradu, to odmah nazivam supermoći, odmah kažem supermoći. A kad ne nađemo, da kažem, zakazala mi supermoći. Dobar dan u preduzeće, gde si? Ajde, Srećka, ne ulazi, šta si uplašio? Gde si, vrate moj? Kakav si? Ja, super, be, ti? Jako dobar. Kako stojite sa pićima ovdje? Pa onako. Malo piće, malo goli ljudi. Sasvim u redu za jedan studio. Jo, meni prelepi haos. Meni prelepi haos. Ja volim stvari. Pogotovo nepoznate, znaš, ono koje treba da provoliš. Gde si, Brko? Ćemo da privređavamo nešto. Izvodite dok nešto sveže. Da vidimo o čemu se radi. Aj, ja. Brate, mili, šta je ovo? A, ja. Brate, nikad nisam ni sanjao da ću postati superheroj. Brko, hvala ti. Postao sam superheroj, brate, na televizor, vidi. Idemo. Ajmo, glodari. Izlazi, ajde. Šta radiš ti, bre, alo? Kako je to način? Drugari, sljedeća stanica je prvi tim Vračar. Treba da se vidi malo s mojim acikom, bracikom. I druga stvar, treba da odradim trening, a malo me steže u grudima zato što je ovakav sunčan dan, divan. Planirao sam da odem do vikendice, da vidim majku i negdje da budem na suncu dosta. A znate šta, trening se mora odraditi, a i danas želim da pričamo o mom programu koji već neko vreme radim, koji sam za sebe napravio. U suštini, ono, kostur je push pull legs i mislim da će mnogima od vas to pomoći. A kad sam na Instagramu stavio da ili ne da napravim klip o tome, imali smo preko 4000 da i imali smo nekih 15 ortaka koji su u fazonu ne. Koji li su to ortaci? Gde si, bre, momci? Šta radiš, bre, momci? Gde si, bradonjega? Dobrodošao. Kako je, burazere? Gde si, momci, a? Kako je, a? Če pasti jedan dupli espresso u glavu. Če se prodrmam sad, znaš? Mislim da je red da sam sebi napravim kafu i da nabacim sebi veliku odgovornost na glavu. Zato sam uvijek želeo, brate, da budem suvlasnik u jednoj ovakvoj kafani. Sa ovakvim mladićem koji je drži trenutno kameru. Hvala ti na ovom mladiću. Mladić, to ti je, brate, to nema veze sa statistikom. Dakle, to je samo preferencijalna kategorija, nema veze sa statistikama nikako. Jer po statistici, brate, si najbolji. Dobro funkcionira.
funkcionišem pod stresom, znaš, to je uvek stres. Sad, ja kad uhvatim ovde da pravim kafu, ja dobijem blagi cok od moga acike, razumeš, to je opet on oće, razumeš svoje, ali ja volim, brate, volim, volim pod stresom da radim, volim da je odgovornost velika na meni, i tako dalje. I cijela ova priča pada u vodu ako sad krene da izlazi loš espresso, ali to nema šanse. Šta misliš ti? Ja mislim da će ovo biti baš kako treba. Aaaa, kako volim tu vrstu podrške. Pa, tu smo, tu smo, tu smo, Lučino. Jedno majstor, uvek majstor. Šalim se, naravno, nisam za ovo majstor, ali umem da pogledam. Dare, šta mi kažemo za ovakvu kafu? Ovo tigrica je. A, ja. Svaka čast. Strašno, bro. Valja istrenirati, neću da mi prođe dan. E, aj baš da vidimo za koliko mogu da istreniram. Sad ćemo da vidimo kad budem izašao. Da vidimo koga tu ima. Mladiću, gde si bre, a? Gde si bre, Mladiću? Gde si, Vukić, vrati? Ćao, batnji, gde si bre? Ćao, ćuti. Ljudi, da li se sećate ove junačine? Ako se ne sećate mog Baneta, gledaj bre ovo. Moj najmlađi član, e. Ako nije statistika u pitanju. Ha? Ako nije statistika, moj najmlađi član. 61. 61? Da. E, nešto mulja dodaje, brate. Svaki put kad ga vidim, on doda dve. Šalim se, faca nebeska. Pogledajte kako može da se izgleda sa 62 godine. Baš ozbiljno. Što se radi, e. Živo, živo! Izvini, dečko, zašto rektalno koristiš, brate, traku za trčanje? Pokušavam da se vratim u srednju školu. Nikad ne bude onako kako očekuješ, 1:17 i čekamo Volta još 13 minuta, nije ništa strašno, ali da je moglo brže, moglo je. Otvaramo baštu, brate, u februaru, a si vidio šta sam ti priredio? Milina. Treba ćore da stavim, odbija se sunce od tebe jako. Od glave, od ćele. Evo, čuje se kako se odbija.
Ljudi, odlučio sam da ostanem malo na suncu, prva stvar, zato što su tu moji najveći dušmani. Oni me uče kako da budem koncentrisan, kako da držim tok misli dok snimam. To mi je vrlo važno. Pogotovo ovaj ćelavi ovde. Uzbiljim. Drugi razlog zašto sam ostao ovde, zato što mi je stigla topla klopa. Volt je stigao, u razer je došao na skuteru, taman kad sam zaboravio da sam poručio, iznenadio me prijatno. I sad imam jednu stvar da vam kažem. Kod na Voltu Vuk 1 Vuk, kad je uneseš u aplikaciju, daje ti 3x200 kinti popusta. Dobro meni, dobro vama. I dobro Voltu. Sljedeća stanica na koju sam se uputio van grada, idem malo pre svega da se osunčam na golu kožu. Odavno to nisam radio kako treba ovako dok je toplo, da se moji sinovi malo istrče kerine i naravno pre svega da vidim svoju majku. Sve na svetu rodila je majka, čuvajte svoje majke i tajke, to je najveće blago. Tema ovog videa je u suštini taj novi program po kome radim i htio sam malo da vam objasnim celu priču. Mislim da je dobar uvod u sve ovo da pogledate ovaj video. U njemu pričam o tri, ajde da kažem, najčešće zastupljena, najčešće korišćena programa snage i mislim da su oni dobri da se znaju i mislim da su dobri kao struktura. E sada, ono što ja trenutno koristim kao svoj kostur nije jedan od ta tri, nego je push-pull legs fazom, što znači jedan trening je guranje, drugi trening je vučenje, treći je donji deo tela. To je u suštini nešto što se koristi za 6 dana u nedelji. Ja sam ga zato izabrao, zato što pre svega želim da radim 6 dana u nedelji snagu, treniram 6 dana u nedelji i želim da mi treninzi traju kratko, znači to je najviše 6 vežbi, uglavnom 5 ili 6 vežbi u jednom treningu, em što štedi vreme, em što možeš sve lepo da pogodiš, imaš 2x donji deo tela, 2x guranje, 2x vučenje, super je, jednostavno time stižem da odradim pre svega glavne pokrete kako treba, zatim izolacije isto tako kako treba i da pogodim sve što želim i da imam dovoljno vremena, a i da pored toga mogu da se bavim nekim kružnim treningom koji mi utiče na radni kapacitet, koji liči ili jeste crossfit, sve zavisi kako kog dana, nekad su čisti intervali, nekad je kružni trening, nekad je baš neki vod koji hoću da pokidam. Uglavnom to su stvari koje mi trenutno gode i koje želim da onako imam u svom programu do kraja leta i mislim da je to super. Kad stignem u prirodu, pričat ćemo o tome malo detaljnije, a sada da upalim neki podcast da iskoristim što se vozim na pola čuke. Šta je glodari, a? Ne možda izađete? Ajmo, hop! Ajmo, hop! Hop! Tako, glodari jedni. Drugari, tražio sam neko vreme ovu pozadinu da vam priredim, zamislite ovo, u sred zime, vidi kako je lepo zeleno, milina, toplo, nikad jače. Dakle, pričali smo o tom push-pull legs režimu u kome sam trenutno, mislim da je to super za mene i delimično sam vas slagao, rekao sam da mora da se radi 6 dana, ne mora, push-pull legs može i 3 puta, ali s obzirom da je to trening za one koji su na srednjem i naprednom nivou treniranja, meni ima više logike da se radi 6 puta nedeljno, da se to sve lepo razloži. Pričali smo ranije o tome da otprilike 20 serija, kada se priča o hipertrofiji, dobijanju mišića, 20 serija po mišićnoj partiji je neka optimalna količina, naravno zavisi od čoveka do čoveka, od vežbi, iskustva u treningu, ali 20 serija za to se kaže da je neka količina koja će dovesti do mišićnog rasta, do napretka i tako dalje. Tako da meni jako odgovara da podelim treninge, da do 40 minuta završim taj jedan trening i da sam sve vreme energičan, da sam sve vreme eksplozivan, dosta obraćam pažnju i na brzinu šipke u zadnje vreme, kao i na maksimalnu pravilnost pokreta, tako da se to sve slaže, a i tih 6 dana u nedelji, onda njima može da se priključi i nešto kružnog rada, rada na kapacitetu i tako dalje.
tako da je to super. I sad da razložimo malo to da bi shvatili da bi mogli da napravite program za sebe koji liči na ovo, opet je prilagođen vama. Dakle, dva put nedeljno radimo noge, ponedeljak i četvrtak. Ja sam naravno push pull legs okrenuo da prvo bude legs zato što su pola tela, zašto ih najviše cenimo. I ponedeljkom pre svega, i ponedeljkom i četvrtkom radim prvo weightlifting, ponedeljkom najčešće bude nabačaj i to je već taj neki pretklon, ajde da kažem modalitet pretklona koji ću kasnije da nadogradim još malo nekim Romanian deadliftom koji je baš fokusiran na taj pretklon gde su noge što pravije i to je što se tiče vučenja za ponedeljak koji je inače fokusiran na čučnju, na tom modalitetu pokreta i čučanj mi je glavna stvar. Sve ću raditi 6 do 8 ponavljanja što se tih glavnih vežbi, zato što mislim da u ovom trenutku najbolje za mene i najbolje za moj rast mišića je upravo to, malo veći volumen, malo veći broj ponavljanja i malo kraće pauze, što se i slaže sa ovim kratkim treningom. I znači uradili smo weightlifting i uradili smo Romanian deadlift što se tiče pretklona, uradili smo čučanj i onda ćemo napasti kvadriceps još iskoracima i što se mene tiče, ja na kraju svakog treninga donjeg dela tela, mogao bih i češće, radim hip thrust. Tako da, to je moj prvi trening za donji deo tela, tako počinjem nedelju, a u četvrtak, pošto nam je ovaj prvi dan bio fokusiran pre svega na čučanj, zadnji čučanj mi je negde centar tog prvog treninga, onaj drugi trening će biti fokusiran na mrtvom, tako da ako je u ponedeljak bio nabačaj, u četvrtak će da bude trzaj, taj trzaj i nabačaj u svakom slučaju radim neke emome, da li je power ili tako nešto, onaj koji u celoj priči zna kako izgleda kada radiš baš weightlifting, a kako izgleda kada odradiš desetak serija, penješ kilaž i jednostavno samo ostaješ u formi, ostaješ eksplozivan, što se tiče naravno tog weightliftinga. Tako da taj četvrtak imamo trzaj i onda radimo mrtvo dizanje. Opet je od 6 do 8, opet je to jedno 5-6 serija i onda opet treba dodati neki split squat koji će malo raditi na kvadricepsu ili neko penjanje na kocku. Hip thrust je obavezan i tako smo dobili dva donja dela tela. Utorak i četvrtak su dani za push, za guranje. To je nešto na čemu ja treba dosta da radim. To je verovatno moj najslabiji modalitet pokreta i utorak, centar tog treninga je bench press. U svakom slučaju to je jedna od važnijih stvari. U zadnje vreme radim bench samo sa pauzom na grudima zato što mislim da mi je mnogo bolja kontrakcija tako. Probajte na sebi, to ne mora da znači da je za sve najbolje. U svakom slučaju opet važi ono 6 do 8 ponavljanja. Neću to ponavljati, za sve je tako, za sve glavne vežbe, a onda neke dodatne vežbe o kojima ćemo posle pričati digne malo broj ponavljanja. Znači, utorak 5-6 serija od 6 do 8 ponavljanja bench pressa, onda ide kosi bench sa bućicama i to je recimo isto 3-4 serije 6 do 8 ponavljanja i onda pokušam da uradim neko razvlačenje, pa prelazim na triceps. Ponedeljak je dan kada neću raditi propadanja sa opterećenjem, nego ću raditi nešto veći broj ponavljanja sa svojom težinom i na kraju ću opet da uradim još neku vežbu za dugu glavu tricepsa. Znači, to je ono otprilike kada dižemo ruku iznad glave, tako se aktivira duga glava tricepsa. Dosta važna stvar, pogotovo za one koji se bave funkcionalnim treningom i žele da imaju dobro zaključavanje iznad glave. Što se tiče drugog dana guranja, njega ćemo da fokusiramo na military press ili press iznad glave. On je oduvek bio merilo snage gornjeg dela tela dok bench nije ušao u fokus, tako da ga ja smatram podjednako važnim i opet taj trening u petak će da počne sa tim nekim overhead pressom, 5-6 serija, rekli smo broj ponavljanja i onda idu propadanja sa opterećenjem. Propadanja sa opterećenjem su dosta važna stvar i ako ćeš ih fokusirati na grudi, malo ćeš više da digneš donje leđa i zadnjicu, ako ćeš malo više na triceps, onda ćeš verovatno da se isprziš, pa ću ja jednom da radim jedno, drugi put ću da radim drugo i ovdje ću da budem malo više fokusiran posle ovih propadanja na body weight vežbe, uvek bih uradio neke sklekove, uvek bih uradio i neki kružni trening čak koji se odnosi na to guranje i obavezno bih počastio triceps onim skull crusherima, to mislim da je jedna od najboljih vežbi za triceps. Tako da eto, to guranje smo negde u ta dva treninga kompletirali, tako da sve načine guranja koristimo i mislim da je to dosta kompletno. I sada treći dan, znači to je sreda i subota, to je dan kada radim na ramenima, pored naravno vučenja koje je
prevashodno za leđa, radim na ramenima, radim na bicepsima i to izgleda otprilike ovako. Sreda mi je fokusirana na veslanju sa šipkom ili eventualno bench supported row, znači da sam ceo oslonjen na klupu i da vučem opterećenje. I onda naravno u skladu sa tim dodajem ovo drugo, znači kada radim sa šipkom, to je sreda, bent row, onda ću njoj da dodajem neke zgibove koji su body weight, a kada je ovaj drugi trening, znači subota, tada ću da radim zgibove sa opterećenjem i da radim neko veslanje, da li je sa bučicom, da li je body row i tako dalje. To su uvek dve vežbe koje rotiram što se vučenja tiče i mislim da je dobra fora da kad se rade dva put zgibovi da jednom budu ovakvi pull up, jednom da budu chin up. Osim toga, u taj trening ću sigurno uvrstiti neko letenje, neke vežbe za biceps. Kupio sam krivu šipku i na Dorćolu, onu EZ šipku, tako da sada mogu da radim biceps i u svojim džimovima. Zamislite, 8 godina je prošlo da ja nemam krivu šipku. Mislim da je to bila greška. Iako je crossfit u fazonu, nećemo da koristimo ništa izolaciono i to, ja mislim da je izolaciono jako bitno i ja sam to osetio, na primjer, na trzaju, gde su mi bicepsi jednostavno bili slabi, tako da sam ja morao da vučem šipku iz ramena. Delom zbog bicepsa, delom zbog drugih stvari, ali hoću samo da kažem da čovjek treba da bude u balansu. Ono što mu zaostaje, ono što mu nedostaje, treba da nadoknadi tim izolacionim vežbama i to mislim da je dobro. Znači, rekli smo da je jedan trening dve vežbe vučenja, drugi trening suprotne dve vežbe vučenja, jedni zgibovi ovako, jedni zgibovi onako i u slučaju tog vučenja sigurno ću oba puta raditi letenje, to jest to je lateralno dizanje, tako se kaže na engleskom izrazu, bučica, radit ću sa krivom šipkom, radit ću sa bučicama, radit ću hammer pregib, sve zavisi. O bicepsu ne želim mnogo da pričamo zato što mislim da svako treba da nađe ono što njemu prija, ono što njemu odgovara i mislim da to šta ćemo odgovarati mnogo zavisi od toga kakav mu je taj sklop ramena, grudi, zadnjih leđa i tako dalje. Nadam se da vam je pomogao ovaj split donekle da možete da napravite svoj program treninga, a i sad kad ste ovo detaljno oslušali, s obzirom da ono stiže brdo pitanja svakog dana, a znate na što da se pozovete, pa možemo dalje da pričamo. To je to, ljudi, uživam još malo na suncu i onda idemo dalje. Doing the preference test. E, kad vam kažem da bih se preselio iz grada ovakve neke delove cilje, to je to, volim da prođem uvijek u vodu i pritom da usvojim znanje. Čisto da znate, ako niste već od mene pokupili Andrew Hubermana, ja mislim da je to jedna od najvećih faca od kojih možete da učite o ljudskom telu, funkcionisanju, životu i svemu ostalom. Obavezno za videti. Dobro veče, gde si brat mi? Gde si uble? Što događa ovde? Gde ste ekipo? Opalaca! Stigli smo na našu finalnu destinaciju za danas. Prvo, nadam se da vam je bio koristan onaj deo videa u kome objašnjavam svoj trenutni trening program. Mislim da iz toga može da se nauči, mislim da možete dobro da napravite sebi nešto i na kraju krajeva mislim da možete da dobro skapirate tu arhitekturu programa koji valja, programa koji ima smisla, treniraj pametno program. Hteo sam još jednu lepu stvar da podelim sa vama. Već duže vreme Sava, moj trener koga viđate često i moj brat koga viđate često u klipovima i ja pravimo novi program koji bi trebao da objedini celu moju online uslugu. Dakle, hoćemo da napravimo sistem, ne ono online saradnja, pa pišemo PDF-ove, pravimo i sve ostalo, nego da napravimo jednu super online uslugu koja se pre svega zasniva na testiranju bateri testova pokreta, navika i svega ostalog i onda pravljenje plana u skladu sa ciljevima, dodavanje ishrane na to i da to sve može da se radi online i da može da se radi ovde fizički kod nas. Jedan mali deo prvog tima sada sređujemo za to, tako da uzbuđen sam negde zbog toga. Na neki način to je novi posao, meni se dosta ljudi dnevno obraća za online saradnje i sve ostalo. Ja se trudim da toga ne radim previše zato što nemam ja toliko vremena za to, tačnije ne određujem sebi toliko vremena za te stvari, ali sada kada napravimo ovaj sistem mislim stvarno da ćemo imati nešto što je onako drugačije, što
odskače, nešto što će i da edukuje ljude i da menja ljude i da ih drži u tom celom režimu dosta dugo, tako da jednostavno tu će biti prostora i za napredak i za mnoge druge stvari. Biće Strava i pogotovo eto što imamo svoju fizičku lokaciju gde to može da se dešava, a negde isti fazon da bude i online. Eto, samo sam vam nagovestio to, a već ćemo da pričamo. U svakom slučaju, 50 Unbroken Pro je u fokusu, baš dosta razmišljam o tome i prosto jedva čekam da ta cijela priča počne. Pričat ćemo sada često o tome. Ja vas sad pozdravljam, binđujte malo po kanalu i vidimo se već ovih dana. Ćao!